A ovo izgleda ukleto, vrat. Nope, ništa ne radi, a desni klik. What? E, desni ljudi, dobro, još jedan klip, ja sam OkaFool. I danas, ljudi, imamo da otključamo brdo novih i čudnih crafting recepta u Minecraftu. Moćemo napravimo jedne veoma čudne stvari, tako da, ljudi, ako vam se svidi ovaj data pack, obavezno ostavite like na ovaj klip i sabujte se na kanal ako ste novi. I napišite mi u komentarima šta vi mislite o ovim čudnim novim stvarima. I također, ljudi, izašao je novi klip na Luka Erković kanalu gdje čistim i pokazujem vam kako vi možete isto da očistite vaš kompjuter, zato obavezno pogledajte novi klip na novom kanalu i podržite taj klip sa lajkom. Mnogo bi značilo kad bi pogledali taj klip, ljudi, zato obavezno podržite taj klip posle ovoga. I evo nas ovdje, naravno, u selu ćemo testirati nove iteme. Kako da ne mučimo, brate, seljake? Mi moramo da mučimo seljake, ali ovdje, ljudi, imamo čudan zid koji je postavljen za sve upitnicima. Pošto ja sam ne znam šta ću sve napraviti ovdje, ljudi, tako da vidjet ćemo, ima toliko stvari i ovdje sve lepo poređano. Tako da, ajde da krenemo polako i da imamo šta ćemo da dobijemo i šta možemo napraviti. Znači, u prvom čestu imamo, ljudi, a? Pero i bow, okej, uzet ćemo pero i bow, pošto morat ćemo sve da kraftamo ove iteme, ali ne sa crafting tableom, nego sa smithing tableom. Uzet ćemo pero i stavit ćemo ovdje bow i dobit ćemo ovdje click to combine, klikni da spojiš, ajde da spojimo. Šta je ovo? Šta je ovo? A ovo izgleda ukleto, vrate, okej, ovo skroz izgleda ukleto, ovo je kao neko pile nešto i čekaj, ja dok skačem ovo... Ja lebdim, bukvalno kod imam efekat, ček, gledam, jao, vidi koliko je štapin, brate, šta je ovo, majko mila, okej, ovo ne može se objasni, ali ako uzem ovako skočivo, vidite kako čudno lebdimo i sve, tako da, ovo je jako čudna stvar. A šta ovo može da radi, brate, levi klik, ništa ne radi, da, ako udarim villagera će me napasti onaj konj tamo, nope, ništa ne radi, a desni klik, what? Okej, nisam očekivao to, uništio sam u sitne komade onog villagera i dobio sam piletinu, što je veliki plus. Bacite like za palog villagera, čekaj bre, ovo baca kokošku koja leti i eksplodira, izbaci druge kokoške s ovim štapom. Dobijamo hranu, imamo oružje, možemo da lepdimo, molim. What? Kliknuo sam shift, i letim. Okej, molim te stari, okej, sad sam otišao u nebo s ovim štapom. Ovo je prvi item i nenormalan je, ljudi, ja ne znam šta da kažem, sad mogu da bombardujem. This item is on cooldown, okej, ima i cooldown, ne mogu samo da rokam kokoške. Okej, znači eksplodira i uzme kokoške okolo, a okej, ne vidi se eksplozija. Verovatno su previše daleko, ovaj štap je nenormalan. Još možete da letite s njim i da glajdujete, brate, što je jako čudo, tako da... ovo je jako dobro, ali idemo dalje sada. Sljedeći item, pickaxe i redstone blok. Ajde to da spojimo i da vidimo šta ćemo dobiti. Znači, ponovo čudan item. What je ovo? Laser drill. Laserski drill. Šta će ovo da radi, brate? Izgleda kao beacon. I ajde da ga testiramo. Levi klik. Ha? Nešto radi. Možda onda desni klik. What? Šta je ovo? Daje neki zvuk. I čekaj, bacao je... What? Ko laserski drill, aaa, kapira, možemo da kopamo s njim, ljudi. Pazi ovo, brate, bacam mađije. Au, ovo su bluove crne mađije, gledaj ovo, brate. Kopamo ovdje i imamo kao laserski drill, sad kapiram, okej. I bi bilo jasno, ovo dila damage kokoškama. Ne, ne dila damage, ali možete da kopate po blok. Vidite ovdje, kad klikate levi klik, možete da kopate. Ili ako držite klik, možete da kopate jako brzo, tako da... Ovo uopšte nije loše, samo pravi ovaj retardirani zvuk, ali ovako možemo da kopamo pa do kine sigurno. Okej, da imamo šta je sljedeće od ovih čudnih stvari, TNT i leba. TNT i leba, šta ću dobiti ako spojim TNT i leba, dobit ću TNT i leba, pa da, normalno, šta ću dobiti ako uzmeš TNT i leba, dobit ćeš TNT i leba. E sad, ovo može da se jede, čak mi fali malo hrane, tako da, ne znam šta će da bude, ljudi, ali da jedemo TNT i leba i, aaa,
okej, okej, ovo je neočekivano, znači napravilo eksploziju, uništilo kokoške i okolinu, moram se pazim da ne uništim ove čestove, ali brate, uništilo je sve ovdje okolo i dobili smo brda efekta, da čekaju sela da dođemo. Čak smo malo i kuću uništili ovom seljaku, da uđemo ovdje skroz u kuću i da pojedemo leba. Znači, uzemo, pojedemo leba i dobijemo speed, night vision, fire resistance, lele šta sve dobijemo i uništimo seljaku kuću, što je isto jako dobar plus. Eksplozivni leba, da mi neko rekao da ću jeći eksplozivni leba u Minecraftu, ne bi mu verao, ali dobro, ovo je nuklearno oružje, nuklearni leba. Znate kako ja volim da kažem, e ovo je leba za neke stvari, ovo stvarno jeste leba, brate, i to jak leba, eksplozivni leba. Daj da pobacamo ove neke iteme ovdje, pošto smo sakupili brda gluposti, da imamo sljedeće. Šta je sljedeće ovdje? What? Sword i firework? Neće ovo da radi uopšte, brate, šta ću ja dobiti? Kva? Kva? Ne radi? Možda mi treba neki drugi firework. Ustavam u creative da uzem ove iteme, da kraftam ovo i možda će sad radi, ali ne radi. Tako da ovaj item je rip, ne radi, svi u komentarima, rip glupi mač. Ajmo dalje, brate, kad ne radi mač, imamo ova dva itema. Panji kaciga! Šta ću dobiti s panjom i kacigom, ja ne znam. Tri armor. Tri armor, oklop od drveta. Ajde da ga obučemo, ne znam, brate, čekaj, kako ovo da obučem. O, okej. Ja sam... Aaaa, sad sam drvo! Gle ovo, vrate! Okej, sad smo drvo i šta drvo može radi? Nisam video u specifikacijama. Ako kliknem desni klik, ništa. Ako kliknem levi klik, ništa. Ako skačem, pa isto ništa, vrate. Čekaj, piše ovdje. Grants regen, resistance and saturation when wanted. Okej, daje nam efekte kao poušena, kao da... hranu, da dobijemo saturation, što isto ako hrane, regeneriše nas i daj nam da budemo samo drvo, brate, čekaj. Ako ja stanem ovako ovdje, niko ne bi znao da ja, da sam to ja. Ja sam drvo, ja sam Luka drvo, tako da ako igrate žmurke, ovaj mod će biti top. Samo imate ove balončiće, to je jedini minus. Ali ste drvo. Jeste nekad verovali u Minecraftu da ćemo postati drvo? E pa postali smo drvo, ljudi. To jedno prelepo rakunsko drvo. Okej, voda i mač. O, brate, šta je ovo? Ako spojimo vodu i mač, dobit ćemo Aqua Sword. Vodeni mač. Gle, što je čudan, brate. Kliko sam desni klik i bljucno sam, brate. Bljucno sam vodu. Čekaj, nađemo nešto da bljucnemo. Da nađemo nešto da iskoristimo ovaj mač. Kokoš, hello kokoš. Aj, pufferfishovi su izašli. Evo ti zezaš, gledamo. Puć, pufferfishovi. E, mene napadaju puffer. Ja sam vam čale, šta mene napadate, brate. Kaki ljudi, očekaj ako deala damage. Deala damage, 7 attack damage-a. E, to kao dijamantski mač. Ja mislim da jeste kao dijamantski mač. Tako da, ili kao metalni mač. Ali uglavnom, ovo deala damage, mislim da je dijamantski mač, jer one shotuje ovu ovcu, brate, kad kritujemo. Ali isto možemo i da pljucnemo ovcu i da je otrujemo. Tako da, imamo mač koji puca na daljinu. Ovo mi izgleda kao nešto iz Terarije. Kao Terarija mač. I isto, brate, bacimo pufferfishove, što je jako dobro. Tako da možete da pljucnete drugare i da im bacite pufferfishove. Samo da ja nešto pogodim, brate, od ove proklete trave. Evo, pljucao sam, brate, ovcu. I ovi su otrovali ovcu. Tako da ovaj mač je jako cool. Sad se osjeća ako ovako, a šta ima još? Keep in inventory for water related potion effects. Čekaj, ovo nam daje efekte vode. Tako da valjda možemo da dišemo pod vodom. Ima ovdje bunar da se utopim. Ovo je jako čudo zvučalo, ali da li ima bunar, brate? Treba nam bunar. Po prvi put mi treba bunar u selu, brate. Ovo je jedina voda što sam mogao da nađem. Tako da, ajde da upadnem ovdje u vodu. Trenutno sam u creative-u dok sam tražio vodu. Ali, Conduit, Power, Dolphin, Grace, Resistance 2 i Water Breathing. Brate, ovo jače nego Conduita, pravi se tako prosto. Tako da ovo je pre-OP item. Aquaman možda nije toliko loš super heroj. Okej, vratili smo se ovdje. Šta smo sve testirali? Ostalo nam još dva česta samo, ljudi. Tako da, ajde izaberemo još koji item. Vi mi napišite dole u komentarima koji item vam se najviše svidao od ovih čudnih itema. A sad spajamo obsidijen i metal da dobijemo... Obsidian cannon, obsidian top, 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 topčina, ja sam prava mopčina, čekaj, skinem, brate, ovo delo. Znači, imamo sad topinu, brate, gledaj, bukvalo topina, ovo je top, tako da, ajde, ispalimo top, da imamo šta će desiti, levi klik, ništa, desni klik. Okej, gađao sam kokošku obsidijenom,
To je nešto što nisam očekivao, jako čudo leti ovaj obsidijan, ali dobro, e može još nešto da radi. Ne, samo puca, brate, obsidijan. I dila poprilično jak damage, brate, ima tu još uvijek onaj Iron Golem, brate, da na njega testiramo, da on bude meta, brate, dosta smo ovo selo uništavali, vidimo dalje, znači ne uništava blokove, to je jako veliki virus, bilo bi cool da uništi neki blok, onako da možemo da uništimo celo selo, ali sad ćemo s ovim da uništimo villagera. Evo ga Golem, gdje si ba to? Ok, jedan pogodak, ništa, dva... Malo ga oštetilo, tri, ali viš da me ne napada. Pošto verovato ne računa ovo ko da ga ja pucam. Ubija svinče, brate. Rip svinče, čekaj da ubijem ovog golema. Treba puno pogodatka, ali plus je što nemate municiju. I što je relativno, ok, brzo puca i velika je lopta. Tako da možete lako sve da pogodite. Čak može da pogodi više stvari odjednom. Što je cool nekako. Tako da imamo i top top topčinu. I zadnja stvar danas, ljudi, imamo šta ćemo dobiti zadnje. Metala sekira i basalt mač. Ubio sam samog sebe. Ubio sam samog sebe, brate. Koji fail, slučajno se desi klik roknu s kokoškama. Čekaj, treba mi spitting table sada. Spitting table da ga vratimo u život, brate. Evo ga ovde. Da uzemo ovde i da stavimo basalt i metalna sekira. Dobijemo basalt čekić. The bear hammer has spoken. Ha, sećate toga, vraćao. Znači, ovo je nenormalno. Okej, 360 napad. What je ovo bilo? Znači, za 10 klik mogu da uradim 360 napad. Okej, osjećam se kao Thor iz Smite, znate što može onako se vrti. Tako se osjećam. Tako da, ajde ponovo aktiviramo. Wii U, brate, Wii U. Okej, ne dila neki veliki damage, ali još uvijek se okreće ovako u 360, što je jako cool videti, što je neko čudno, brate, ali imamo čekićinu, brate, gledaj koliki čekić, brate, tako da je ovo nevjerovatno, ali imamo što još može radi, hold in main hand for fire resistance, aha, daje mi i da imam fire resistance, čekaj, bacim ovo, ovo na mač za ovo, znači, s ovim možemo da idemo po vatri i po lavi lagano, dobro, ovo je ekstra možda za nether, da odete da tučete svinče, brate, ali ne uništava blokove, uništava životinje, brate, uništava živote životinja, tako da, ovo je dobro, jedno tamo imamo brda kokošaka, ajde da isprobamo 360 čekić na brdo kokošaka, da imamo šta će da bude sa brdo kokošaka kad ih mi roknemo, tako da, 360! Ubili smo sve kokoške, čekaj, aj ponovo na villagera, 360, pobiše, brate, jednog villagera, čekaj ovde, wiu, brate, ovo nije toliko loše, ovo u PvP-u bi bilo dobro, pošto niko ne može vas napadne s leđa, jer ovo kad uradite, sve tučete, brate. I ljudi, ja ću ovdje da završim ovaj klip, ja se nadam da vam se svidao, ako jeste, obavezno ga podržite sa lajkom i naravno sabujte se na kanal ako niste sabani ljudi i nemojte zaboraviti da mi napišete koji je vaš omiljeni item od ovih čudnih stvari što smo kraftovali i također ljudi nemojte zaboraviti da pogledate Luka Jerković kanal da imate klip gde čistim i sređujem komp, tako da ljudi obavezno pogledajte taj klip, možete da naučite čak kako da sredite vaš komp da ga očistite, tako da ljudi obavezno podržite taj klip, bit će dole prvi link gde možete da pogledate taj klip. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip do kraja ljudi, a mi se vidimo u sljedećem, a do tada pozdrav. A vozić!